Ćao ljudi, ovo je još jedna bleja sa Lunijem, ovog puta u ovim snežnim okolnostima sa našim šefom Sneškom Belićem Kuvarem. Sada trenutno idemo u jedan restorančić gde ću da se nađem sa Nikolom sa sajta Ukus Beograda i sa Krunićem. Oni me čekaju, verovatno su počeli da krmljaju, tako da požurimo. Znaš kako u inostranstvu, to u Americi, uvek u filmovima to predstavlja tako da kritičar restorana dođe inkognito, niko ne zna kako izgleda, onako super tajni. To je fazon što mi sad imamo tu situaciju da moraš da imaš na sajtu taj moment da vidi ljudi ko je zapravo to radio, jer mi naravno ne idem, to se ne javim sad odem kao, sad sam ja otišao u Idi ili odem negde kao je sad ja danas idem radim, dolazim kod vas radim recenziju, kao potrudite se maksimalno, ne, nego, brate, ja sam došao, seo sam u ćošak, po nekoj navici ljudi me prvo začuđeno pogledaju, kao, sam sediš na ručku, to je jedno stereotipa. Da, ručak se ide minimum 12 ljudi. Ne, kao, tužno pogled, kao, sažaljenje, već sam to znamo kao, mesta za mene i onda dobiješ obično neki malo bezvezni sto, ako uopšte ima mesta, a ako nema mesta, onda to izgleda dosta loše. Ne znam gde sam sedio, stavili su mi za pomoći sto, brate, znači, ja sam sedim nešto što služi inače za, kako ti objasnim, to ostavljaju čaše sa strane kad skinu sa stola, to ostavljaju ovo, to se zove giridon, pomoći sto. To je najtužnije u stvari od svega što recimo u restoranu Proleće, koji je prava kafana, tamo samce tretiraju kao zvezde. Znači oni su ljudi koji dolaze da jedu svaki dan tu i to je ta mušterija, a u drugim restoranima vidiš su u fazonu kao ako vas nemaš četvoro, baš je sranje. Imaju dosta veliki problem s tim, zato što prosto u restoranima u Beogradu retko gde može sad da naletiš na neki sto gde je samo kao za dvoje, pa će taj jedan tu da se raširi. Uglavnom ljudi očekuju da kad dolazi neko da je to za četvoro, za šestoro, za osmoro, za 12-oro. Mislim, ja to razumem, znaš, nemaju naši ljudi naviku da kao je sad ja danas malo da odmah restoran i kao da jedu nešto stranci, da. Ima sve više ljudi čoveče što se ne stižu da kuvaju od posla. Ne, nešto, nije da ne stižu da kuvaju, nego prosto ne stižeš da se organizuješ sa ljudima. To je mnogo veći problem, ti si gladan, ti moraš da jedeš. To je neki, Čekaj, zašto se dobija u papirnoj kesi? A kao higijenski moment, niko to pre toga nije dirao, osim osobe koja je stavila... Imaš kao hiruški instrumente, znaš, steri. Osim osobe koja je stavila ovo u to, znaš, nema niko drugi... I radnika u fabrici koji je svojim rukama... Ne, ja pretpostavljam da je ovo ovde, imaju samo kese koje kad se osušaju, to je to... Kruniću, šta jedeš ti? Neku vrstu salate što mi je preporučeno, delovalo je zanimljivo. Je li to sa rolovana ćuretina, jel? Jeste. Da. A dobro, to je... A ovo je šta? Ovo je T-bone. Američka varijanta, znaš kao ranstek na kamenu se to zove. Ovo je kamen. Pa dobro. To je zato se zove ranstek na kamenu i oko drugim restoranima kad kažeš na kamenu to znači da dobiješ vreo kamen i ti pržiš sam ispred sebe, jer određuješ kako hoćeš. Ovo izgleda dobro, izgleda velika porcija što je vjerojatno dosta gotivno, a nije nešto sad spektakularno skupo. Ti si apsolutno sve pojeo, tako da... Zato što je salata, zato što je lagano, zato što greota baciti sad ti zeleni. Jeste, lagano je urolovano u slaninu. Ne znam o čemu govoriš. I sada bi samo još hteo da te pitam, kad ti šalješ, to jest ne šalješ ti nisi glavni u Ukusu Beograda, ti si samo jedan od četvora. Kad odu devojke u restoran da rade isto što si ono objasnio, sednu u ćošak i jedu svoje, da li njih tretiraju bolje zato što su devojke? Nisam siguran. Mislim da da. Mislim da da, zato što, znaš, kao devojke su, kao svakako ljudi poklanjaju više pažnje nego meni, a i da, mislim da da.
Eto. One su oštrije u celoj priči, rekao bih, u toj na licu mesta. Pa dobro, znači postoji neko, nadomesti se. Znači one su kao devojke, to kao imaju grudi i sve, i onda odu tamo i tretiraju ih bolje, ali zato budu strože na sajtu. Ti šta voliš Karadželjušnicu najviše? To ti je reper za sve. To mi je i cheesecake. Cheesecake, da. Sticajem okolnosti sam zapravo ekspert za cheesecake. To je potpuna bizarija. To je nešto što nisam želeo da postanem u životu, ali sam postao. Hoćemo da idemo, to sam ti rekao, trebao u Ripsu da jedemo. To si mi rekao, da. U Ripsu je najbolji cheesecake koji sam jeo ikada. Hvala Nikola na preporuci. Ali ja sam ti preporučio Rips, nisam cheesecake. Dobro, stoji. Ali postoji čokoladni cheesecake na koji ja nikad nisam došao na red. Ja mislim da ljudi dođu i pojedu iz sekcije bulju. Hvala. Jeste za nešto slatko možda? Ja nisam. Pazi, ima cheesecake. Tako. Njih dvojica su jeli, ja nisam, ja sam na dijeti, kao što možete da vidite ili ne možete, ali u svakom slučaju ono što treba da uradite je da posetite sajt ukusbeograda.rs, da vidite šta Nikola i njegove drugarice tamo rade, a što se mene i Krunića tiče, mi ćemo za vas da spremimo top 5 najboljih kulinarskih filmova u prvoj sledećoj epizodi. Vidimo se. 2 srpske reči za vas. Share i subscribe.